uslovi su stari, kao i baza, sve što nam je najpotrebnije tu, najbitnije je da je dobar teren, kao što jeste, odnosno na Sloveniju ne može da se poredi sigurno, i hotel, i hrana, i teren, to je najbitnije, imamo svoj mir i ajde da pravimo tu atmosferu i počet će te utakmice, sigurno više utakmica, što je najbitnije za ovaj deo priprema, tako da kažem. Sutra je već prva utakmica protiv Šuprona, prilika da konačno zaigrate malo, vjerojatno to se želi. Jeste, pogotovo i mnogo ima ove deca, je tako da kažem, na raznim pozicijama, i da vidimo stvarno, ajde, počinite ozbiljne utakmice, da vidimo koliko ko tu može, i ajde, mi stariji tu otprilike sve se zna, ali baš ima dosta novih igrača tam, i ja bi isto volao da vidim ko šta tu može i kvalitet naših igrača, tako da ja sam se uželao fudbala sigurno mnogo, tako da sigurno će nam značiti svaki minut na nekoj prijateljskoj utakmici, veliki plus za sve. Pa dobro, malo, prvi put da mi je jako malo čudna situacija, eto, već skoro 2 godine sam u Zvezdi, dosta odjedno mnogo mladih igrača, to se retko dešava tako, pogotovo u velikom klubu, da baš dosta mladih igrača i mnogo novajlija, bukvalno kad se okrenemo kod sebe, znam 5-6 igrača od pre, sve ostalo je novo, tako da sigurno će mnogo značiti svaki dan proveden zajedno da se uklope u tu atmosferu, prvo to je najbitnije, koji smo držali ovih godinu i pol dana, da se naviknu na rad trenera, i ja se nadam da svakim danom da će biti sve bolje i bolje, i da ćemo ako ništa zadržati ovih 6 bodova do play-offa.